servo dodavač pojasa, jedan od Mercedesovih originala. Davne 1981. godine za sve one kojima tadašnja Mercedesova S-klasa oznake W126 eto nije bila dovoljno ekskluzivna, ponuđeno je nešto zaista fantastično na planu personalnog automobilskog luksuza. Milan i ja se vozimo u kupeu 380 SEC ili SEC kako ko voli. Milane, šta je ispod haube? Ispod haube se nalazi V8 motor sa 3800 kubika, sa 204 konjske snage, 315 Nm. Ubrzanje ovog vozila od 0 do 100 je za 9,8 sekundi i maksimalna brzina je 210 na sat. Na delu je model prve serije, prva godina proizvodnje, definitivno pre redizajna iz 1986. godine. Ove elegantne, aerodinamične, za ono vreme revolucionarne linije, danas klasične, potpisuje Mercedesov dizajnerski tim na čelu sa legendarnim Brunom Sakom i Wernerom Breitschwardetom. Generacija W126 rezultat je 6 godina razvoja, intenzivnih testiranja u vazdušnom tunelu, pa i mnogo sastanaka na temu kako odabrati idealnu plastiku za branike. Tu je takođe jedna od brojnih Mercedesovih aerodinamičnih inovacija, sakrivanje brisača ispod linije haube. Inače, u svoj toj dizajnerskoj modernizaciji zadržan je jedan retro detalj koji danas nećete viđati na kupeima, a to je nedostatak B-stuba. Milane, kao što ti i ja znamo, automobil je u Srbiju stigao 2009. godine. Definitivno trebala mu je restauracija. Šta je urađeno? Urađena je limarija, urađeno je farbanje vozila, kompletno, znači mehanički delovi, diskovi, pločice, amortizeri, sistem za upravljanje, spone, kugle, ramena, promenjeni su dihtunzi glave, svećice i svi ostali ti delovi koje je bilo potrebno u tom momentu zameniti. Prilikom restauracije hteo sam da dam svoj lični pečat, tako da sam drvene detalje na vozilu odradio u sivoj varijanti AMG i ugradio sam kožna sedišta iz SL-a od generacije 2000 pa na gore. Kaži mi dve stvari. Koliko je Mercedes lak za rad, s obzirom da si veliki deo posla uradio sam, i koliko je dobro snabdeven lager delova? Što se tiče rada, meni bar nije predstavljao problem. A što se tiče delova, Mercedes ima jako dobre lagere sa tim starim delovima i moguće je naći za sve modele, čak i za starije modele, lako se pronalaze delovi. Moram priznati, ove felne nisu baš uobičajene, ali lepo stoje ovom autu. O čemu je reč? Radi se o pentafelnama. One su pravljene u 16 inča, što je jako veliki broj za to vreme. Dosta su šire u odnosu na ostale felne koje su se ugrađivale na tadašnja vozila. AMG pentafelne su poskupele ovu restauraciju za 2500 evra.
Koliko god da je konfiguracija 380 bila elegantna i poželjna na starom kontinentu, Amerikanci su jedino želeli top performance varijante i to one koje počinju sa brojem 500. I nisu čekali do 1984. godine kada je krenuo zvaničan dilerski uvoz, nego su pribegavali takozvanom sivom uvozu, kako to zovu Amerikanci, a mi zovemo lepo, šverc komerc. Kada govorimo o doživljaju vožnje ili ti preciznije rečeno uživanju u vožnji, osim onog momenta na semaforu viđu mene, zašto ti je srce puno? Iako se radi o starom vozilu, vozilo je izuzetno startno, ima dosta snage, svoju snagu prenosi na četvorostepeni automatski menjač, jako se lako vozi, nisko je težište vozila, stabilno je vozilo, teško je vozilo. To je najbitnije, ja mislim, za sigurnu i udobnu vožnju. Iako je kupe, udoban je. Za 10 godina okruglo u Sindelfingenu proizvedeno je 74.000 primeraka ovog kupea. Nešto manji broj sklopljen je u pogonima u East Londonu u Južnoafričkoj republici. Drugim rečima, izuzetno uspešan model.